Aj ti, nek čaša se blista u ruci, u srcu nek vam ti od vina žar. Uz vino i pesme nek čuju se zvuci, to dvoje od Boga je dar. Ko voli da pije, nek živi taj, u pesmi vino ne hvali, jer ono ljubav raspali, na zemlji stvara nam rad. Haj pivo, haj pivo, pa to je veselje, jer vino od Boga je dar. Gotovo, mnogo ti hvala. Gordana Jevtovic, prvakinja Beogradske opere. Verovatno se pitate otkud ja sad ovde u operi. Međutim, ja moram da vam se pohvalim da smo Gordana i ja još 60 i neke. Jao, 60 i neke, tačno. Pevali u jednom poluprofesionalnom kulturno-umetničkom ansamblu, raspevana Šumadija iz Mrčevaca. Tako je, u Domu sindikata smo imali taj koncert gde smo čak nešto i zajedno pevali, čini mi se. Da, da. Onda je Goca otišao za školu, je svoj glas. Ja sam pokušao da studiram elektrotehniku, ostao u narodnoj muzici. A ja evo u Beogradskoj operi. Ali biste primili i mene više? Pa ovo, Boga mi, kako si večeras otpevao, obećava, da znaš još malo vežbanja i da vidiš. Neću više da vežbam, ja bih...